ti normalno nezaposlen, jer trebam da čekam red da dođem na posao. Zato što gospoda Džezer Murat ima 6 funkcije za koje mi znamo, a još 6 verovatno što ne znamo. Isto toliko funkcija ima i gospođa Emilija Ređepi. I to je istina. Mogli bi da pričamo čitavu noć i čitav mjesec dana, pa možda je malo i mjesec dana, možda i godinu dana bismo trebali da pričamo šta sve nama treba i šta nedostaje. Znači, to treba da piše istorija, jer prošle su 10 godine. Znači, 10 godina mi čekamo da nešto dođe i to nikako da stigne do nas. Gde god da krenemo, problem obrazovanja katastrofalan. Evo, krenut ćemo odavde. Deca iz Drajčići ne idu ovde u školi, idu u Mušnjikov. Zašto? Zato kažu da nema fondova, nema učitelja, nije tačno. Oni su napravili jedan učiteljski fakultet, ne bih nikoga da podcenjavam, ali svi znamo šta se radi na tom fakultetu, svi znamo da se plaćaju ispiti, svi znamo da se upisuju deca, koja su, njihova deca koja su najbliža njihovim kooperantima. Imamo učitelje za 500 godina. Problem je gde da raditi učitelji. Nema gde da raditi učitelji. Neka dođu, neka rade u Drajčići. Znači, šta je problem? Treba neko da traži. Druga stvar, oko zapošljavanja. Ajde, krenut ćemo odavde. Drajčić je skroz malo selo. Sasvim malo treba da se uradi da bi rešili problem zapošljavanja. Šta treba da se uradi? Da se obezbede od bilo koje ministarstvo iz Prištine, nezavisno da li je to ministarstvo za zajednici povratak ili je ministarstvo poljoprivrede, 3 projekta da obezbedimo i rešili smo problem zaposlenosti. A ima para, ima sredstava, ima svega, ali neko treba da traži. Milioni se odobravaju na razne forume, kongrese Bošnjaka, ovo, ono. Ja u šali kažem, to su projekti ide maca pare tebe. Niko ne zna ni zašta su, samo se dupliraju računi kod Fuada, kod Aruna u Malboro i šta ja znam, i mi plaćamo, opet mi plaćamo. Kad odeš u Prištini, oni kažu, mi dajemo vama par. Evo, dali smo za to, dali smo za ovo, američki USAID, ovo, ono, znači, i kosovske institucije, svi daju pare. Ali treba da vidimo gde idu te pare, gde završavaju te pare. Ja nemam ništa protiv, nek se održavaju i forumi, ali ajde da rešavamo ono što nam je najneophodnije. Forumi nisu neophodni. Nismo mi budale, i juš sam rekao jednom strancu na sastanku, šta vama treba? Nama trebaju pare, prijatelju. Imamo i pamet, imamo i školu, imamo i sve, trebaju nam pare. Dajte pare, možemo da živimo i da rešimo sve probleme.